Ali ne moraš da maše, se je kuti jedno, dva, tri puta dok ne damo go, ko se maše. Leđa, leđa! Osta, je, je, je! Nije si bio, nije si, krenite! Rume, dupina, vuče! Desno da je! Dobio dobro odženu! Jel povedio? Se povedio? Bravo! Daj bre! Uđe da mi šupam u ramena! A gdje su igrali u gostu? Ovdje tu. On se sjeba na malo kolo. Na šta kole? Dole. Dole. Pa ima lepe čeka. Mislim dole. On je nego kolen. Da. Ma znam ono. Gdje nego kolen? Kaže peđi to da treći novu pasu. Pa treba u novoj pasu. Dođe! Držajte ga ići. Vrati, vuče, vuče! Vuče, dođe, vuče. Opa! Jerija, ovaj što je čuvao je kriv. Ajde, ajde, ajde!
Ajmo, igra, igra! Ajde, Beli, ajde! Ajde, vi znate kada je naš kutu. Sad treba
najkasnije do četvrtka da javim. U 70% klubova u ovoj ligi nema blagajne. I niko ne prijavljuje novac koji dođe. Niko nema popisa novca koji je potrošen. Ne, ono što ide s računa, a drugo to što ti dobiješ. Ja ti to tvrdim da ne. Pa diži! Evo, ja njega. Dobro, to je bilo pre 10 godina, pa znamo, morali. To jedno vreme moralo tako. Ko će da igra fudbal 58. Pa znam. To se menjalo svaki put, se promeni se nešto. I znam do trenutka je da je moralo da se prijavi utakmica policiji. Baci bre! Evo Uče, ajde. Idi Uče! Veća! Snima si jedi da ti kontaktira, da se ti spustite ti utak. Idi me! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajde, majstvo, ajde, zašto paniči? Bravo! Dobro je! Javi sam. Sad dođu 8, dođu
Bravo, bravo, bravo,
Zamoli golmana sudija. Thank you.
sudija. Ajmo, ajmo, oteli! Pomeri golmana!
Šta je radio Peđa? Šta je Peđa radio? Vidi! Izvini. E, smenut ćemo trenera po svojoj utakmici. Jedni ti. Bože, bravo, Ležo! Ko će vas pokazi? Ne, trener, sve trener. Bravo, vidi! Gađi! Daj loptu! Tu se Siniša, tu ti se još! Naravno ide lopta i tebe peka pozna. Bliže! Ajmo, Siniša! Hoćemo
Jo ljudi bre! Imate sastanak u toj ligi, bre. Zatize, pa vi, pazite. Pa vi još tek da vidite šta ćete sudijama raditi. Ajde, nemojte baviti. Ajmo, Maksa, napadamo loptu, Rume! Sledeće, imate sastanak. Rume, dolazi on, gledaj ga, tako je, Luče! Dole, Luke, dole! Dobra! Vanicu, Sadeće, neći! 12, 11, 11. Bojo! Bojo! Bojo je prebacio čurku! Ajmo, 3-4 minuta, ajmo! Kupi Siniša, kupi još Siniša. Tako je. Šefe, jeste li slobodan, brate? Sledeće nedelje, na sledeće kule. A nema, samo do 20 godina priznam, ništa preko. 2003 i mlađe. Samo mi babe neke dođe. Ne, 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 ja mislim na decu, na futbolera. Dve po 22, a? Nikako, brate. Niste nešto u priči. Mnogo skuplja. Ej, Siniša, spusti se još! To je varijant. Daj mu karton, bre! Kako se kuneš u majku? Jesi vidio onaj u Brazilu juče, kad su igrali futbol? Da, ovome crvene kartom nije ga ni pipno, bog to čudi. Gledao snimak i vrati. Siniša, ostoja, tu ide, gledaj! On je polomio nogu, a on pao sam na svoju nogu. Deo da okliza i sa teretom na nogu sam. I ovaj dečko su vatio taj futbale. Za glavu, kad je vidio šta je. Ajde, pusti, pa! I ovaj mu dao kajte. Da, mu crvene kartom, kao za start. Uraj! Uraj! I posle drugo. Alon sudija! Žuti! Ovaj pomio, ovo sas. Pa ne, ne, za prelom odmah se da je, znaš, za crveni, ako nije mnogo oštar, da se, ako je dobro. A da je svino, ti ne bi ležao sad! Ajmo bre, Beli, igrajte malo! Ajmo, Cićo! Reci ne gura, ne gura! Ajmo bre, da je svino! Ajde, ustaj, ne poliraj se bre! Tiška jedna bre. Veli, koncentracija, poslednji minut, Veli! Da te vuče onda. Sad ti nije ništa, a? Daj mu karton, bre! Ajmo, Siške, gotovo! Krijeli si! Ej, Katrčić, nije ti ništa, jeli! Bravo, Zari, bravo, mali! Tu!